Pa ja želim da se najpre zahvalim zajednici jevrejskih opština u Srbiji, što dolaze u Pirot svake godine na ovaj memorialni skup, i da i njima poručimo i našoj javnosti da Pirot neguje sećanje na svoje Jevreje, na taj događaj koji se desio pre 76 godina sada, tačnije 1943. godine. To je bila tragična noć u Pirotu, kada je negde populacija od 300 Jevreja, a deportovano je 178, zauvek ostavila Pirot. Mi želimo da, dakle, negujemo to sećanje i na prošle događaje, ali da nam to bude, naravno, i putokaz ka budućnosti, da se to ne ponavlja. Sa druge strane, želimo da kažemo da su oni dobrodošli u Pirot u svakom smislu te reči, želimo da širimo saradnju i u kulturnom smislu, a zašto da ne i u nekom poslovnom smislu. Znamo da je Izrael bogata država i ne bi nam škodilo da ostvarimo saradnju na tom planu. Zahvaljujem se i potpredsedniku Jevrejske zajednice na ovoj divnoj knjizi, Znameniti Jevreji u Srbiji. Zaista su oni obeležili i dali svoj doprinos razvoju Srbije, to u ovoj knjizi postoji. Imat ćete priliku i vi i drugi prijatelji, ukoliko žele da proučite malo tu literaturu, da dođete do ove knjige.